Evo kafe, dragi prijatelji, popijte. Hvala, Prijo, hvala. Hvala, Prijo. A gdje nam je prikačedo? Da nije on nešto ljut na nas, evo nas 15 minuta ovdje čekamo, njega nema. Ma nije ljut, što će biti ljut, nego brije se. Kaže on, nek izvinu, prijatelji, brzo ću ja. Aj ti njega pojtaj, nemamo mi ovo šta puno razvlačiti. Jel tako, Milce? Tako je, tata. Pa evo sad ću ja njega zvati. Ajde, pojtaj. Čedomire, zovu te tamo. Izlazi. Neću, nek zovu, što su dolazili, nek se kupe i ni nisput, ma mrš! Ma čuti tu više! Neću više da se pravi drama oko Milice i njene želje da se uda za Miloša. Izlazi napolje. Jeste sakrila onu moju pušku? Nisam je sakrila, prodala sam je u staro gvožđe. Što će ti puška? Puškom se ništa ne rješava. Idi tamo sjedni s ljudima i da se već jednom završi ta priča oko njihove ljubavi. Johoj, njihova ljubav, mamačkova prepređa. Znaš šta je, sad ću im ja reći šta mi mislim. Pa kud ćeš taki? Viš kakva ti je ta prcava majica, nećeš taki pred prijatelje. Ma ba, i oni su prcavi. Polazi u sub. Tebe i jebota. Moram sam poslazbu. Moja čečer, neće u vašu kuću, neće da vam je kruna na glavi. Džaba ste dolazili, morate se slobodno pokupiti i nisput. Vozi, mamrš! Ja imam svoje dostojanstvo. I neću da se spuštam na tvoj nivo u ovakvoj situaciji. Tako je. Ni meni nije pravo što će tvoja ćer poći za moga Miloša, ali mi smo pritjerani uz ćošak. Mi se sad tim moramo pomiriti, htjel mi to ili ne? Mene niko živ sačerati u ćošak, ne mere niko živ. U mojoj kući sam ja glava, ja o svemu odlučujem. I ja sam glava u mojoj. Ali ovdje su odlučile neke druge glave. Ti jesi najveća glavurda u svojoj kući i u selu, ali ja sam glava koja odlučuje. Ja odlučujem! E pa, prijatelju, u situaciji u kakvoj smo, ne odlučuješ ni ti, a ni moj čovjek. Odlučuju neke druge stvari. Odlučuje ljubav. Nekega jađa ljubav. Ovo dvoje ne znaju babale obrisati. Nemojte tako, čikačedo, pa ja vaš Milcu volim. Pa ja hoću nju do kraja života. Sine mi Miloše, hoću ja Karleušu, ali nisam fudbaler. Jebi ga, zezam me malo ova noga. Aj ti neđe na drugo mjesto traži sebi ženu. Tamo gdje niko ne zna ko ti je ča. Dobro, čedo, ako ti hoćeš kopile u svojoj kući, od ovog razgovora ne mora biti ništa. Šta si ne rekao? Čedomire, Milica je trudna. I to u podmakloj trudnoći. Nema nam druge. Čedo, šta ti je Čedo, jesi dobro? Dajte mu vode. Kake vode, dajde mu rakiju. Adam!